putovao je svemirom, svetlosnim godinama, u potrazi za razumnim bićima. Šone je opet s nama, ali stiglo je novo lice. Pomalo vanzemaljsko. Ovo je Lula. Lula. Zom zom. Pomalo je nestašna. Pomalo znatiželjna. Ali iznad svega, pomalo izgubljena. Da bi je vratili kući, potreban je mali korak za ovcu. Ali džinovski skok za ovčije članstvo. Ovčica Šone u filmu Farmageddon. Oh?